Dobar dan i dobrodošli u besplatnu videoseriju, znači ovo je treći trening po redu. Moje ime je Milan Stanić. U ovom videu ćete naučiti, kao što vidite, znači kako da dolazite do poseta na vaš sajt. Ovo je deo gde veliki procenat ljudi omane zato što ne zna osnovne principe koji su u suštini jednostavni. Ono što je cilj ove besplatne serije videotreninga koji dobijate od mene, znači ovo je treći video, jeste upravo da skine tajnu, da skine ono veo tajne sa internet marketinga. Znači kako ga treba raditi, šta treba raditi da biste imali ono što se kaže najbolju praksu u svom biznisu. Kao što se sećate, u prvom videu sam vam rekao tačno šta, kojih je to šest stranica neophodno da bi ovaj sistem funkcionisao. Znači potrebno je šest stranica. Ne treba 12, ne treba 18, dovoljno je 6 stranica. Znači, to su stranice koje koriste ljudi koji bukvalno zarađuju najviše u našoj industriji. Tako da, ako oni mogu, možete i vi. U drugom videu sam vam pokazao podatke za koje, ukoliko želite da dobijete, znači ispitivanje tržišta, ukoliko biste takve podatke tražili od bilo koje marketinške agencije, oni bi vam naplatili velike sume novca, da kažem, nekoliko stotina, možda hiljadu evra, da dobijete te podatke. Ja sam to dao. S druge strane, oni bi ispitivali ljude, ne koji su upravo, da kažemo, ciljna grupa. Znači, podatke koje ste vi dobili su popunjavali ljudi koji su na mojoj listi. Znači, to su ljudi koji su zainteresovani za ovo što vi gledate, koji su zainteresovani za ovu industriju, koji su zainteresovani za internet marketing. I to je najciljanija grupa koja je za vas, koja je vama, da kažemo, izuzetno važna. I ti podaci su bukvalno nemerljivi. Zato je izuzetno važno zašto ste dobili te podatke i molim vas, iskoristite ih. Recimo, ukoliko imate svoj proizvod, ukoliko radite u nekoj firmi, bilo šta, vidite koliko je ta firma, da kažem, koju zastupate, ako je to MLM kompanija, ili ako imate, kažem, proizvod koji vi prodajete, ili ako razmišljate koji ćete proizvod uzmete, vidite koliko je on u skladu sa tim šta ljudi žele. A ukoliko nemate takav proizvod, jednostavno napravite ga. To nije toliko teško i to ćemo generalno da obradimo, znači, u ovom videu. A sada da se vratimo našem treningu. Dakle, kako da dođem do poseta, to jest saobraćaj. Saobraćaj, znači posete vašeg bloga, sajta ili onoga što promovišete, su krvotok vašeg biznisa. Naravno, bez krvotoka, jasno vam je koliko čovjek može da živi, jel tako? E, isto tako i vaš biznis, ukoliko ne postoji saobraćaj, ukoliko ne postoji krvotok ka tom saobraćaju, ka tom blogu, znači jasno je toliko će također da živi vaš blog ili vaš biznis. Znači jasno je koliko je ovo jasna, a koliko je ovo važan trening i koliko je ovo važan deo koji moramo da prođe. E sad, kao što vidite, ja ovdje imam neku šemu koju ću sada vrlo rado da prođem sa vama. Molim vas, ako se sećate u prvom videu, rekli smo 6 stranica. Prva stranica koju smo spomenuli jeste opt-in stranica. To je upravo važno i ovdje. Znači, šta idemo? Idemo opt-in. Nemamo bolju reč na našem jeziku. Znači, opt-in, znači ubaciti podatke. Znači, ili capture page, ili squeeze page, tako dalje. Znači, to su stranice gde ostavljate ime i e-mail. Ako se sećate, vi ste ostavili ime i e-mail da biste nešto dobili za uzvrat. Ono što ja najviše volim da radim jeste recimo serija video treninga kao što ste sada dobili. Ili u nekim slučajima to može da bude, da kažemo, deo neke knjige, deo nekog e-booka itd. Znači, ono što vi možete da uradite, napravite neki e-book na temu u kojoj ste vi stručnjak. Čak i to, ako nema veze sa kompanijom koju promovišete, nema veze toliko. Znači, ukoliko nema veze, vi možete da napravite nešto u čemu ste vi stručnjak kako biste dobili ljude na vašoj listi. Kao što smo rekli, znači, lista je kapital u našem biznisu. Opt-in forma, prva stranica i kao što vidite, različiti oblici saobraćaja idu ka opt-in formi. To ću poslije da idemo još dalje, zašto je važno to. Evo ovako, sa opt-in forme ljudi dobijaju šta? Dobiju neku vrednost. Znači, ovo je stranica na kojoj ljudi dobijaju vrednost. Kao što sam rekao, može da bude da downloaduju neku elektronsku knjigu. Mogu da dobiju seriju treninga. Mogu da dobiju bilo šta što smatrate da je dovoljno vredno zarad toga da bi oni vama dali njihovo ime i e-mail. Kao što sam rekao, znači ime i e-mail su izuzetno važni podaci i iza tih podataka stoje ljudi.
Znači, što imate više e-mailova, veću listu, imate veći broj ljudi s kojima treba da komunicirate. Znači, to su ljudi, to su vaši potencijalni saradnici, to su vaši potencijalni klijenti, to su vaši potencijalni prijatelji. Znači li koliko sam ja ljude upoznao upravo na ovaj način koji su mi se javili i sada smo, Bogu hvala, odlični prijatelji. Znači, ovo je fantastičan posao i treba da ga iskoristite, da ga uradite na pravi način. Zato i hoću, zato radimo seriju treninga da demistifikujem šta je sve neophodno da radite ovaj biznis i s druge strane da imate pravilne korake. Ako hoćete da igrate valcer, ali tako, morate da znate pravilne korake. Jer ukoliko ne znate pravilne korake, to neće ličiti na valcer. Ličit će na bilo šta drugo, ali na valcer neće. Ili već na određen viku. E, molim se. Znači, opt-in forma. Ljudi se upišu, ali tako? Sa opt-in forme dobijaju neku određenu vrednost. Da li će to biti, kao što smo rekli, 1, 2, 3 XY treninga. U našem slučaju su to 3 treninga plus jedan webinar za koji ćete dobiti poziv. I nakon toga ide vaša ponuda. Znači, nakon toga ponudite ljudima, jer to je vrlo jednostavno. Vidite, kažete ljudima, ukoliko se vama dopalo ovo što ste ovde videli, sad imam nešto što će potpuno da vas oduševi ako vam se ova stvar dopada. I to je praktično jedna vrlo, nije tvrda prodaja. Znači, ljudi znaju šta nudite, znaju kakvi ste, znaju šta možete da im obezbedite. Da li je to što vi dajete vredno i jednostavno onda se lako odlučuju ili ne odlučuju da nešto kupe. Nakon te stranice ide takozvana thank you page stranica ili delivery, to je ispostava, u zavisnosti od toga šta ste tim ljudima odlučili da date. E sad, ljudi pitaju, pa dobro, ja nemam svoj proizvod, ne znam šta da radim, kako to? Ja kažem, vidite, nije tu veliki problem. Napravite neki e-book, napišite neki 20-25 strana nešto, nečeg u čemu ste vi ekspert. S druge strane, ako baš ništa ne znate, što čisto sumnjam, verujte mi ljudi, vaše iskustvo je nekome neophodno. Dajte, stavite to u jednu formu da on to može da pročite i stavite online da se nešto prodaje za $5, za 5 evra. 3 evra. Ja imam jednu knjigu koju prodajem za 3,3 evra. Čisto da bi ljudi videli, došli do toga da vide šta ja znam. Da li je to što ja nudim, da li je to za njih dobro. Isto tako možete i vi, znači vaše znanje, vašu ekspertizu u bilo kojoj oblasti možete da pretočite u jednu knjigu i da je stavite da se prodaje online. Znači, čisto da uđete u igru, čisto da vidite onda ove vrste saobraćaja o kojima ćemo pričati, kako možete da ih iskoristite. Također, možete da napravite različite oblike, da kažemo, druge vrste proizvoda. Evo šta ću vam pokazati. Recimo, ova je vrsta proizvoda koju još nisam počeo da promovišem. Znači, ovo je DVD kurs, to jest ovo je snimak mog webinara, to jest, izvinjam se, mog seminara, koji čine 3 DVD-a. Znači, šta smo radili? Imali smo seminar, snimili smo ga, to je profesionalno snimljeno, napravili smo, znači, okvire, korice, snimili DVD, napravili naletnicu i šta? Imamo proizvod. Pazite, ovo je proizvod koji ćemo uskoro da počnemo da promovišemo online. Znači, ovo još nismo počeli da promovišemo. Ili, jedna određena kompanija me je pozvala da držim trening njihovim ljudima. Znači, ja sam taj trening snimio i sada šta imamo? Imamo opet jedan proizvod koji također nisam počeo da promovišem. Znači, koji čini jedan DVD, znači video, i dva audio, CD-a kako bi mogli da slušaju kolima i tako dalje. Znate, znači, to su stvari koje možete vi da uradite. Snimite, znači šta, jednostavno, ne morate DVD, ali uzmite audio. Znači, šta je potrebno? Stanite ispred vašeg kompjutera, napišite to što želite da kažete, pročitajte u mikrofon, imate audio. E sad, prema onim našim ispitivanja vidjeli ste da ljudi ne žele audio, znači najviše žele video materijale. Prema tome, evo ovako nešto, stanite, napišite nešto, objasnite ljudima, snimite ekran, sigurno znate nešto. Jer to što postavljate, znači na socijalnim grupama, što postavljate na vašim blog postovima, dovodi nas do jedne važne stvari, a to je organski saobraćaj, znači organik. E, vidite, taj organik saobraćaj je takozvani besplatni saobraćaj. Izuzetno važna stavka za one koji ne žele da investiraju novac u oglašavanje. Međutim, ja želim da vam kažem, svaki ozbiljan biznis se oglašava. Što znači, ako vi oglašavate, vršite marketing za neku kompaniju, tako što promovišete, pričate o njoj, ja vas pitam, a ko radi vaš marketing? Ko radi marketing za vas?
za vas kao eksperta. Sećate se u videu broj 2. Pričali smo da treba sebe da brendirate kao eksperta u određenoj oblasti. I to je upravo ono što ovaj sistem o kome ja govorim i koji pravim za ljude, jeste upravo da ih čine da postanu eksperti. Sistem o kome govorim, znači nije cilj samo prodati sistem, ne, nego cilj je da što veći broj ljudi koji posjeduju taj sistem postigne rezultate, shvati osnovne principe, jer na taj način možemo da kreiramo veliku industriju u kojoj će se generiše velika suma novca i u kojoj ćemo svi moći bolje da živimo. Jer zašto je meni cilj da vi kupite sistem od mene, da imate rezultat koristeći taj sistem, zato što kad zaradite više novca, moći ćete da kupujete sledeći proizvod od mene. Vrlo logično. Nije mi ideja, znači prodam jedno i vi nemate više rezultat, šta smo posle toga radili? Ništa. Opet juri neke druge i tako dalje. Nikad nema biznisa. Znači, ideja jeste da kad koristite ovo što vam govorim, ovo su esencijalna znanja. Ovo su esencijalna znanja i to treba da iskoristite. Esencijalna znanja, znači sve vam je dato sintetizovano 3-4 godine u par koraka koje treba da iskoristite. Zato pogledajte ove video materijale. Ako se odlučite za kupovinu sistema danas, sutra, ne možete da pogrešite, vidjet ćete koje garancije, a o tome ćemo više raditi na webinaru na kome ćete biti pozvani. Ajmo da se vratimo ovo. Znači, organski saobraćaj. Šta je to organik? To je saobraćaj, kao što smo rekli, koji nije plaćen. Njega postižete tako što dajete kvalitetan, besplatan sadržaj na socijalnim mrežama, na svojim postovima i tako dalje. Ono što pokazuje, znači statistika, 50 ljudi koji imaju najveći broj fanova, najveći broj, da kažemo, followera, subscribera, znači na YouTube-u koji imaju najveći broj ljudi koji ih prate i tako dalje, najbolja praksa govori da oni postavljaju jedan video nedeljno. Jedan video nedeljno. Ako obratite pažnju, ja svake nedelje izbacujem po jedan video. Šta to znači? Držim se najbolje prakse i evo iskreno vama prenosim šta treba da uradite. Pa jeste, jedan video nedeljno. I ono što se od vas traži je konstantan rad. Znači, jedno nedeljno kvalitetan materijal. I to do čega će to dovede? Dovešće do toga da će veliki broj ljudi koji vas vidi na Facebooku, na postu, na blogu, na vašim postovima i tako dalje, bilo gde na YouTubeu, znači dolaziće do toga da će oni početi međusobno to da šeruju, dolazite do njihovih prijatelja, ti prijatelji dolaze gde? Jer ispod svakog vašeg videa, ispod svakog vašeg sadržaja, bit će jedan link, link ka opt-in stranici. Međutim, molim vas, izuzetno važno. Ukoliko nemate ovaj sistem ovde, molim vas, nikakav saobraćaj vama ne treba. Znači, nikakav saobraćaj nema nikakav značaj. Ok, malo ste uzbudljivi, kao da uzbudili, zelje, super, došli ljudi kod mene, tako dalje, ali jednostavno vi nemate sistem koji će da procesuira taj saobraćaj i koji će vama da omogući da zaradite nešto, da brendirate sebe i tako dalje. Zašto ja pričam o tome da se zaradi? Ako ne zaradite dovoljno, ne možete da se bavite ovim biznisom. Ako se ne bavite ovim biznisom, morat ćete da izađete iz njega, morat ćete da radite nešto drugo. Zato je važno da imate ovaj sistem koji jednostavno procesuira taj saobraćaj koji dolazi u njega. Organik saobraćaj je za ljude koji nemaju dovoljno sredstava da se oglašavaju. E sada, tu dolazimo isto do jedne velike zablude, zato što ljudi misle da je neophodno ne znam koliko novca za oglašavanje i to ćemo doći. Čak ću vam pokazati i to jedan moj dan koliko me šta koštalo, znači koliko se ljudi upisalo i to je video, da ne bi bilo ono tipa Photoshopa sam ja tu nešto štelovo neke cifre i tako dalje, nego video. I ja se nadam, pošto mi je on sad palo na pamet da vam to pokažem, da ću uspeti to da izmontiram, zato što da biste bili, ja sam izuzetan dokaz da biste bili dobar internet marketar, ne morate da se razumete izuzetno dobro u računare, u kompjutere i te stvari kao što se ja ne razumem, ali mi to me ne sprečava da budem dobar u onome u čemu radim, a to je znači ono u čemu radim, a to je internet marketing. Dakle, organski saobraćaj je jedan od saobraćaja. Drugi saobraćaj o kojem možemo da pričamo jeste affiliate. Ne znam da li ste čuli za affiliate marketing ili affiliate saobraćaj. Ovdje u našem slučaju affiliate podrazumeva da drugi promovišu
vaše proizvode, vaše usluge ili vaš stvar. Šta bi to u ovom slučaju značilo? To bi recimo značilo da vi, teorijski, vašoj grupi ljudi promovišete moje proizvode. Onda smo vi i ja u affiliate odnos, onda ste vi i moj affiliate, znači vi preporučujete moje stvari. E sad, vi preporučujete moje stvari i onda sve što preko vas ljudi kupe, mi to delimo 50-50. To je konkretno, korektno, i čak u nekim situacijama može da bude čak i u vašu korist u zavisnosti od toga kakav ugovor možemo da napravimo. Znači, affiliate podrazumeva da drugi ljudi promovišu vaše stvari. E sad, za to je neophodno da imate određen program koji bi pratio, znači tipa Mika je moj affiliate, on je preporučio Peru, ali tako Pera je kupio, ja dajem Miki novac. Znači, tu je neophodno da imate određen softver. E sad, pošto je kod nas prijem kartica problematičan, to ste naravno videli, pored toga što nam je potreban taj merchant provider, u smislu, to je kao PayPal, znate da je PayPal, možemo samo da plaćamo, ne možemo da primimo novac, znači dok se PayPal ne formira, ne počne da radi onako kompletno, kao da daje usluge kao i svuda na svetu, ne možemo, ovaj oblik neće biti tako lak, nego će morati da se radi, ajde da kažemo, pešaka, ali s druge strane, ljudi koji nemaju proizvode, na taj način dobiju mogućnost da promovišu tuđi proizvod i da zaradi nešto novca. Jer vidite, ne nešto, 50%. Znači, niste pravili proizvod, niste gubili vreme, možda niste dovoljno stručni, ali onda odmah radite na organskom saobraćaju i potencijalno plaćenom saobraćaju, da biste ljudi ulazili u vašu listu, ali tako, i onda u toj listi promovisali neki proizvod koji već postoji, na primjer, poznacima navoda paket zahvalnosti, to je moj proizvod. Znači, vi promovišete paket zahvalnosti, svako ko kupi preko vas, mi to delimo 50-50. Znači, to podrazume affiliate marketing. Zašto je još to dobro? Pazite ovako. Znači, ja recimo imam 10.000 ljudi. Naprimjer, na mojoj listi. Vi ste počeli da radite i vi imate 5.000 ljudi na vašoj listi. Ok? Vi imate 5.000 ljudi. Znači, ovo ste vi. Vi imate 5.000. Ono što je važno, kada vi ja napravimo dogovor da vi promovišete nešto, vi kažete, Milane, napravio sam jedan super proizvod koji radi to, to, to i to, ajmo da vidimo da li možemo da ga promovišemo kroz svoju listu. Ja pogledam taj proizvod koji je u skladu sa onim što moja lista, što moju listu zanima i kažem, hajde da radimo to. I sad šta se desilo? Pazite, u jednom trenutku vi ste imali 5.000 ljudi, nakon dogovora sa mnom, vi odjednom imate tržište od 15.000 ljudi kojima možete nešto da promovišete. Tri puta, 300% vam je skočila broj ljudi koji možete kojima možete da promovišete. To je izuzetno važno. Pazite, znači, vi ste krenuli sa pet odjednom, 15.000 ljudi, to prije, šta ja radim? Ja njih pustim, znači, informaciju koju vi imate, ja pustim kroz moju listu, i na taj način odjednom 15.000 ljudi vidi ono što vi imate. A da ne pričam sutra, daj Bože, bude 100.000, a vi imate 50.000 i tako dalje i tako dalje. Znači, gledamo strateški. Kao što smo rekli, strategija i taktika, tako? Taktika bez strategije je najbrži put ka neuspehu. Strategija sa taktikom je najbrži put ka uspehu. Znači, moramo strateški da vidimo gde idemo. Dolazimo do treće vrste saobraćaja. I tu se ljudi ono izuzetno boje i tako dalje, to je da kažemo oglašavanje. Ili plaćeni saobraćaj. Znači, toga se ljudi izuzetno puno boje, ja ne znam zašto, uglavnom se ljudi boje nepoznatih stvari. Nema potrebe da se bojite, probajte. Znači, pazite, da biste radili oglašavanje, ja savjetujem oglašavanje preko Facebooka. Zašto? Zato što je Facebook sada ono što je Google bio pre 10 godina. U smislu, lako možete da dođete do ljudi koji vas zanima. Nisu toliko jaki uslovi, da kažemo, oštri uslovi da promovišete ono što želite. Čak su sada i kod nas, kada promovišete na prostorima XU, vidim da su neke stvari značajno su, da kažemo, olabavili, kako bi rekli, su bili izuzetno oštri. Ja sam imao izuzetan problem da postavim Facebook oglas zato što moja slika nije bila adekvatna i tako dalje. S druge strane, na našim prostorima cena po kliku je još uvijek mala. Znači, meni se dešavalo da sam uspeo da sam imao kampanje
gde me klik košta 0,01 cent. 0,01. Ne može manje. Razumete? Znači, to su stvari koje možete da postignete i zato uđite u igru. Znači, napravite neki 25 strana, neki elektronski book. Šta više, ne umete vi da napravite, dajte nekom da vam napiše to. Platite mu. Da se on naravno odrekne prava, otako, da to bude royalty free. On napiše e-book. Vi se potpišete dole i krenete da promovišete to. Ali na osnovu onog iz videa broj 2, na osnovu onog ispitivanja, šta ljudi žele? Dajte im ono što žele. Al' tako? I onda krenete to da promovišete, recimo, na Facebook oglasima. Facebook oglasi mogu da idu od jednog dolara dnevno, od jednog eura dnevno, do neograničenog broja eura dnevno. I sad, kako ćete vi da plaćate to? Znači, treba da imate karticu, ja kažem Intezina, recimo kartica, banka Inteza, internet kartica, gde vi stavite 10, 15, 20, 30, koliko već želite eura, definišete tamo da hoćete da potrošite, to je da investirate, to je da platite oglašavanje, dolar, to je euro dnevno, 2 eura, 3 eura, 5 i tako dalje. Nije bitno, ali tako, znači onoliko koliko su vaše mogućnosti. I sada, vi kažete tamo, ja sam spreman da po kliku platim 0,02, neću više, ne dam više para, ali tako. A on će da vam savjetuje tamo koliko je to tačno, koliko je za određenu zemlju, prema broju interesa, prema interesima koje vi tamo pogađate, u smislu gađate, on vam kaže koja je cena klika. I u principu za zemlju Srbiju, da kažemo zemlju Srbiju i generalno zemlja bivša ex-EU, je negde otprilike 0,02 do 0,07. Što je izuzetno, da kažemo, jeftino. Kad biste isto gađali, recimo, Norvešku, tamo bi bilo 0,4, 0,45, 0,50. A mi smo 0,02. Iskoristite to sad, učite. Učite, radite, jer pazite, znači vi možete za 10 eura, ili 5 eura, ili 3 eura, dnevno, ako je klik 0,02, jasno vam je koliko je to klikova koje možete da dobijete. Znači, da kažemo, 3 eura, podnijem sa 0,02, to vam je 150 klikova. 150 ljudi samo, ali on neće da vam naplati ako ne klikne. A on će da klikne na oglas i da dođe gde? On će da dođe na vašu opt-in stranicu. Znači, on će da dođe na vašu opt-in stranicu. E sad, ukoliko imate dobar opt-in, zato je važno da imate dobre korake, zato kažem, sistem onako, znači, proverene opt-in stranice koje provereno rade, to je ono što ja ugrađujem u sistem, on dođe sa oglasa, dođe na vašu opt-in stranicu, ponudite mu neke određene vrednosti, prodate mu, ponudite posle vaš e-book ili bilo šta drugo, dostavite taj e-book i počeo biznis, vi ste zaradili nešto na internetu, ali po pravilnim koracima, plaćeno oglašavanje, pritom možete da pratite šta se tačno dešava, znači koliko mi je ljudi kliknulo na oglas, to ćete dobiti, jel tako, aha, koliko me koštao tačno cena po kliku. Ok, koliko je ljudi došlo na moju opt-in stranicu? Znači, kakva mi je konverzija? Ono što je još važnije, kada ljudi kliknu na oglas, dođu na opt-in stranicu, ne upišu se svi. I onda vi kažete, aha, 100 ljudi mi je došlo na stranicu, ali tako, od tih 100 ljudi 15 mi se upisalo. Znači procenat konverzije, oni koji su došli do onih koji su se upisali, 15%. Aha, šta sad treba da radim? Opt-in stranica, to ćemo raditi, testiranje. Ajde da promenim naslov. I onda vi promenite naslov kad ono, opa, ode na 18%. Vi ste povećali profit tada, jer svi ti ljudi ulaze kod vas u listu, jeftinije vas koštaju, veći broj ljudi prolazi kroz ceo sistem, imate veću mogućnost da prodate ono što prodajete, je li tako? E sad, šta treba da pratite? Da ova prodaja bude jednaka ili veća onoliko novca koliko ulažete u oglašavanje. Šta se tada dešava? Znači, ako ova prodaja isplaćuje oglašavanje, imate šta? Besplatnu izradu liste. Znači, ne košta vas ništa to što ljudi ulaze u opt-in i pravi se lista. I onda imate, ne znam da li se vidi, znači imate ovako 100 ljudi, pa imate 150, pa imate 300, pa 800. Svatate? Znači, jednostavno, a to vas ne košta ništa. I onda, recimo, u jednom momentu imate 1000 ljudi,
ponuditi im nešto da kupe, jel tako, i recimo da 1% od tih ljudi nešto kupi, jel tako? Znači, ajde da kažemo, 1000 ljudi puta 1%, znači to je 10 ljudi nešto da kupi, jel tako? 10 ljudi nešto da kupi, što vi prodajete puta 20 evra, na primjer. Znači šta imamo? Znači imamo 200 evra zarade. Neko ide mjesec dana na posao za 20.000 dinara. Zato ću da vam kažem, vidite, ali ovo što kažem, na 1000 ljudi kad ste ih jednom skupili, vi ste pustili jedan mail, nisam rekao traje mjesec dana, vi ste pustili jedan mail, 1%, a pazite, 1% se odlučio, znači na 100 ljudi jedan se odlučio da kupi, vi imate 10 ljudi, vi ste zaradili 200 evra. A šta ako prodajete online kurs, jer sutra ćete postati ozbiljni igrači. Ozbiljni igrači, znači moći ćete da pravite ove video materijale ovako, bez ikakvog problema, imate dovoljno znanja. Šta ako prodajete kurs koji je 200 evra, kupi 10 ljudi, vi ste zaradili 2000 evra. Ljudi, tako se dolazi do biznisa u ovom poslu. Tako je ovaj biznis raste. Vidite, zašto ovaj sistem mora da uspe? Jednostavno, imate 100 ljudi. Napravili ste da vas ovo ništa ne košta. U jednom momentu doći ćete do 1000, 2, 3, 5000 ljudi, jer ništa vas ne košta. Ovo služi samo da bi vam isplaćivalo oglase. Ovo što prodajete. Jel' tako? Znači, samo vam služi, onda imate besplatno i broj ljudi raste. I sad, zašto sistem, zašto na ovaj način kad radite mora da uspete? Zato što imate 100 ljudi, 150, 200, 250, 1000, 2000 i tako dalje. I onda u jednom momentu vi počinjete prodajete druge proizvode, broj ljudi raste i iz tog broja ljudi, određen broj ljudi će da kupi ono što vi imate. I šta ćete imati? Sve imate veći broj ljudi, a kad imate sve veći broj ljudi, imate veći broj prodaja. Kad imate veći broj prodaja, imate više novca. A kad imate više novca, možete pojačati oglašavanje. E sad, kasnije u nekim online kursu koji želim da napravim, znači ovaj online kurs za studiranje od kuće, koji jednostavno evo pri kraju je, upravo ulazimo duboko u srž kako napraviti to, koliko jednostavno novca da se investira, kako da se investira, kakav ovo proizvod tačno da bude, da bi jednostavno imao dobru konverziju i koji procenat od svega toga što zaradim ja treba da investiram u oglase, šta radim sa ostatkom novca. Ako investiram 100%, pa jeste dobro. Ako investiram 100% ovoga ovde što zaradim u oglase, od čega ja živim? E, ima tu tačno jednostavno filozofija. Kako živite, od čega živite, znači šta vi radite, da li da biste maksimizirali profit? To su, da kažem, već ovdje idemo u dubinu, to je već za one, da kažem, ljude koji posjeduju sistem, koji mogu da primene ovo čemu mi pričamo, koji već shvataju korak i tako dalje, jednostavno, i onda će oni da vide, aha, znači ja mogu tako da maksimiziram profit i tako dalje. U tom smislu ulazimo tačno u dubinu ovog biznisa, u srž. Ovo su sad, da kažemo, osnovne, esencijalne stvari. Da shvatite ono, da kažemo, veliku sliku. Ali kasnije moramo da uđemo duboko da biste postali stručnjaci u onome što radite. Ja sam rekao, ovaj biznis vas čini stručnjacima, znači autoritetom u oblasti. Ne na forum, nego tako što ljudima dajete kvalitet. Znači dajete kvalitetnu informaciju. Ovo što vam ovdje pričam je, da kažemo, esencija biznisa. Međutim, ovo iz nekog razloga puno ljudi vam neće reći. Zašto? Ne znam, nije ni bitno. Nije ni bitno. Ali vi sad znate, znači znate koje vrste saobraćaja imate. Nemojte da se plašite oglašavanja. Ono što bih vam ja savjetovao jeste da odmah sada krenete s ovim. Mentori moji, da kažem iz Amerike i tako dalje, su ljudi koji kažu ne odmah da idete sa plaćenim saobraćajem. Pa naravno kad je tamo klik 0,50 dolara, pola dolara. Jedan klik, pola dolara. Dva klika, dva dolara. Vi danas imate, kao što sam ja rekao, 150 klikova. Znači, ako je pola dolara, znači 75 dolara ste vi dali za tog dana. Tog dana. A zaradili, pitanje što ste zaradili. A mi ovdje pričamo o 3. Mi ovdje pričamo o 3 eura. 2 eura. To može svako da izdrži. Idite do 10 eura. Vidite malo kako to funkcioniše. Dajte dolar, euro dnevno. Dajte euro dnevno. Vidite kako. Zato iskoristite sad šansu što se nalazimo
u situaciju u kojoj jesmo. Zato što naše tržište nije toliko izgrađeno kao američko i kao zapadno tržište. Iskoristite tu šansu. Ono što bih vas zamolio, molim vas, ostavite mi komentare ispod. Znači, ostavite komentar, lajkujte, šerujte i tako dalje, da napravimo neku zajednicu. Naravno, samo ako vam se ovo dopada. Nemojte da lajkujete ako vam se dopada i tako dalje, normalno. Ukoliko vam se dopada, ukoliko mislite da ste dobili vrednost, lajkujte to, podelite to sa vašim prijateljima. Jer ja prolazim kroz te komentare, gledam šta, kako, jer oni su mi sad, recimo, pomogli da ja napravim moje video u skladu sa onim što ljude zanima. Ljudi me pitaju, kažem, kako ja da napravim moj proizvod? Ja ne znam, šta vi prodajete, čime se vi bavite? Evo sad ja objašnjam, znači ja edukujem ljude kako da promovišu sebe i svoje proizvode kroz internet marketing, na internetu na pravi način. I imam različite proizvode, je li tako? Da li je to paket zahvalnosti, da li je to sistem, da li je to sistem za online prodaju, da li je to online sistem za studiranje od kuće i tako dalje. Da li su to neki e-bookovi? Sve ćete jednostavno to dobiti. Dobit ćete, znači, e-mailove. E, upravo to, kada shvatite kako sve to funkcioniše, aha, imam proizvod, imam autoresponder, imam mailove, imam blog, kako ja to sve da koji su pravilni koraci da bi to bilo onako kako treba da bude, tako da bi se igralo kako treba da se igra. Isto tako i ovdje imate određene korake, e, to je ono što vam daje sistem, ne možete da pogrešite. Zato vas molim, znači, ostavite komentare. Recite mi šta mislite o svemu tome. Lajkujte, šerujte kako bismo napravili jednu zajednicu ljudi. Jer nije ideja da ja sam ili nas nekolicina ovdje kao radim internet marketing, od toga nema ništa. Znači, ideja jeste da imamo stotine ljudi koji sutra dolaze na seminare, gdje mi kada pričamo o tome, znači kada pričamo o sistemu, kada pričamo o koracima, kad kažemo opt-in, kad kažemo delivery page, kad kažemo da znate sve o čemu se radi, o čemu se tu, jednostavno da pratite. Pa kad kažemo kako maksimizirati profit na osnovu, jako smo dali na našem osnovnom proizvodu, smo sve dali u oglase, kako maksimizirati profit, kako napraviti dobar opt-in form, šta je dobar video, kako napraviti dobar video, koje su nam neophodne stvari da bismo snimali video i tako dalje. Inače, ako vidite neku razliku, znači namjerno sam ostavio malo da vidite deo moje biblioteke. Ovo snimam sada na mom mobilnom telefonu koji je Samsung Galaxy, koji ima fantastičnu kameru, nemam nikakav mikrofon i tako dalje, ja se nadam da me dobro čujete, ja sam proveravao. Imam neko malo osvjetljenje ovdje i ovo je dnevno svjetlo. Tako da, a pretpostavljam da bi, pošto je kamera sjajna, trebalo bi da imate izuzetno dobar video. Tako da, eto, vidjet ćemo, a ovo ću vam kažem, da je to običan telefon, a kako taj telefon stoji na određenom držaču, to je toliko sofisticiran držač da ćete se iznenaditi kada ga budete vidjeli, a vidjet ćete ga u jednom od treninga gdje ću objašnjavati kako napraviti dobar video, šta je neophodno za taj dobar video. Znači, kada je osvjetljenje, kako treba da izgleda osvjetljenje. Kada, znači, ovako imamo jedno osvjetljenje, imamo drugo osvjetljenje, nažalost, fali mi ovo, da kažemo, centralno osvjetljenje, ali mislim da će to ova kamera da izvuče. Kao što vidite, imamo puno toga da radimo, puno toga ćete da naučite, samo treba da uđete u celu priču. Znači, treba jednostavno da nas ispratite, da krenete zajedno sa nama, znači sistem će tomu da vam pomogne, znači na taj način imate sa mnom, kao što sam rekao, kada uplatite sistem, imate sa mnom 2 sata konsultacija besplatnih, nakon toga kad god želite imate još 2 sata kad se pojave pitanja i onda jednostavno idemo korak po korak. Pratimo. I onda će se definisati grupa ljudi koji će sutra, kažem, ići po seminarima, koji će da funkcioniš. Uskoro ću vam poslati e-mail u kome ćete biti pozvani na webinar. Na webinaru ću detaljno objasniti šta sadrži sistem i kakav taj sistem koji želim koji promovišem, koji potencijalno, ako se odlučite da ga kupite, znači šta će on da učini za vas? Znači šta sistem može da učini za vas? Tako da pratite e-mailove, ja vam kažem prati ga kao soko. Znači pratite e-mailove od mene i dobit ćete poziv na webinar. Veoma važno. Webinar neće biti sniman. Nikad neću pustiti snimak webinara. Znači, onaj ko je došao na webinar, video je. Onaj ko nije došao, neće vidjeti, neće biti snimak. Još jedna stvar koja je mnogo važna.
daću fantastične podatke na webinar. Webinar će trajati dugo, sat i po. Na kraju webinara ću davati lično odgovore, pitanje i odgovore ćemo imati. Znači, slušali ste webinar, možete nakon na kraju webinara da mi postavite pitanja i odgovore. Znači, lično ću biti znači, tu i odgovaram na pitanja. Ali neće biti snimka. Tako da jednostavno gledajte da budete na tom webinu. Ljudi, mnogo vam hvala ako ste izdržali do kraja ovog videa. Ja sam uživao, ali stvarno puno uživam radeći ovo. Pazite, ja iz kuće napravim nešto, obratim se vama, stavim to na internet, vi vidite i mi radimo biznis. Isto tako možete i vi. Ne postoji lepša stvar od ove. Verujte mi, samo kad naučite da je radite. Dakle, uživao sam u ovom videu, uživao sam praveći ovaj video, uživam u tome što, kao bih rekao, kroz ovu kameru osjećam da će ovo doći do vas. I to me raduje, znači širim neku svoju poruku, neko svoje znanje sam preneo na vas i to mi izuzetno raduje. Tako da kažem, hvala vam što ste me izdržali do kraja, što ste me gledali, molim vas primenite ovo, ostavite komentare i vidimo se na sljedećem treningu, a to će biti webinar. Prijatno! Super, evo nas znači na Weberu. Ovdje možete tačno da vidite koliko ljudi se upisuje na dnevnom nivou kada se vodi, ajde da kažem, uspešna kampanja. I zavisno od toga znači koliko novca investirate, od toga zavisi koliko će ljudi da se uključe. I naravno, mislim, ne samo toliko, ukoliko ne znate tačno šta radite, možete samo da izgubite novac, naravno, kao i u bilo čemu, ako uđete u nešto, a ne umete da to radite, znači prvo treba da naučite. A sad hoću da vam pokažem primjer jedne izuzetno uspešne kampanje, koja mi je omogućila da dolazim do velikog broja ljudi za, da kažem, izuzetno smešan novac. Ovo je za male sume novca i evo sada ću to da podelim sa vama. Znači evo kao što vidite ovde, danas, ali još nije prošlo 24 sata, se uključilo 146 ljudi. Juče se uključilo 174. Evo sad ću vam pokazati, ovde vodim znači, kampanju na dve liste. Evo vidite ovde, ova lista. Znači 51 čovjek se uključio danas, juče se uključilo 66. Dok ova druga kampanja koju vodim, znači juče 107 i danas 93. Znači ovo kad se sabere, znači to je 174 čoveka i recimo da će ovde doći nekde oko 150-160, zato što je ovo kažem nije prošlo 24 sata. Sad pazite ovako, za 174 čoveka, ili ajde da kažemo za 160 ljudi, neka bude neki prosek na dnevnom nivou, ja dajem 10 eura, ili 10 evra, ali tako. Znači sad ovako, ako je za 160 ljudi, sad kažem 10 evra, podeljeno sa 160, znači 0,06 eura mene košta jedno ime na listi, znači jedan čovek da uđe i da vidi ono što ja imam. E sad šta je tu važno? Važno je da biste postigli tako dobru cenu. Znači mene su na početku moje karijere, da kažem, kad sam krenuo da se oglašavam na Facebooku, čovjek me koštao negde oko 0,8, znači ne 0,08, znači 0,8 evra do 1 evra, znači 100 ljudi, 100 evra, 50 ljudi, 50 evra, a sada kao što vidite, 174 čoveka koštaju me 10 evra, znači 0,06, znači možete da vidite sa rastom veštine koliko se smanjuje trošak oglašavanja i to je ono što treba da radite i to je ono što ćemo mi generalno da radimo. Znači u svim mojim sledećim proizvodima, da li će to biti online kurs, da li će biti webinar i šta god da napravim, ćemo upravo da radimo na toj psihologiji koja je potrebna da biste uspeli da dođete do ovakvih uspešnih kampanja. Zašto? Zato što vama je onda potrebno, znači ako vas košta 0,06, znači vama onda za 1000 ljudi, da 1000 ljudi imate na listi, to vam je 60 evra. E sad, sigurno ćete, kada ponudite nešto, broju ljudi od 1000, znači 1000 ljudi kad im ponudite nešto, sigurno ćete zaraditi više od 60 evra, koliko ste inače investirali u reklamu. I na taj način, kad se jednom, kažem, odlepite i kada naučite šta i kako treba da bude, znači šta treba da kažete na oglasu, kakva slika treba da bude, kakva treba da bude naslov, onda je još važnije, kad oni kliknu, znači kad kliknu tamo gde odu, znači ta capture page, koje su boje, kakav je raspored, kakav je naslov, koja je slika, da li je video, šta dobijaju ljudi da bi ostavili vama ime i mail,
Znači, da li je to njima dovoljno atraktivno, da li ste im dali dovoljnu vrednost, e, to su stvari koje treba da učite i to je veština koja će vam omogućiti da vas sutra čovek košta 0,06 evra. To je ono što morate da radite i to je ono što će vama, znači ovo vam je nova, kako bi rekao, nova veština koja će da vas služi ceo život. Ovo je kao kada ste krenuli nekad da učite da pišete. E sad zamislite da niste naučili da pišete, koliko bi vam to danas pravilo problem. E, ovo je upravo takva veština. Tako da, znači kada se obratite, hoću sad da vam pokažem, recimo imate 1000 ljudi, to vas je koštalo 60 evra, ali tako? Da vidimo onda šta se dešava što se tiče otvaranja tih poruka. Evo, sad ja ovdje imam poruku, na primjer, koju sam poslao na 1700, znači 1727 adresa. E vidite, otvorilo je 579, 285 je kliknulo na link koji imam unutra, ali tako? I šest su bile neke bezvezne email adrese koje su dali. Znači, to je što se tiče brojeva. E sad vidite procente. Vidite ovako, svetska statistika pokazuje da procenat otvaranja e-mailova oko 25%. Tako da ovde možete da vidite, znači uspio sam da postignem znači, malo bolji procenat otvaranja. Ovaj, i uvek je znači, procenat otvaranja ljudi koji otvore mail, oni koji kliknu je negde 50% od procenta otvaranja. Tako da vidite ovde, znači 34% je ljudi otvorilo, evo, bukvalno procent, a 50% od toga su kliknuli na link. Tako da to je nešto sa čime morate da računate. A to je znači u brojevima, izgleda 579 ljudi je kliknulo, ja se izvinjam, otvorilo poruku, a 285 ljudi je kliknulo na link koji ja imam u toj poruci. Znači, sad evo, vodite računa, od 1727, 579 je otvorilo, jer vidite, od ovih 1700 ljudi, svi oni koji nisu otvorili, oni ne znaju šta im ja nudim. Tako da, mislim, nije toliko važno koliko je broj ljudi na listi, nego koliko oni otvaraju. A naravno, što je veći broj ljudi na listi, onda će i ovaj procenat da bude, ovaj broj ljudi biti veći, samim tim se povećava vaša šansa da prodate to što imate. Znači, 579, 285 je kliknulo i od ovih 285 ljudi sada možemo da očekujemo da će neko od njih nešto da kupi ukoliko je ovaj sistem za, da kažemo, za prodaju, a u ovom našem slučaju za edukaciju, jer mi prvo edukujemo ljude, pa kroz edukativni marketing praktično radimo tu promociju. Znači, 285 ljudi je nešto videlo, ide dalje kroz sistem i u zavisnosti od, da kažemo, dobro napravljenog tog sistema, zavisi koliki će procenat njih da kupi. Evo, ovde sam želeo, kažem, da podelim sa vama, znači, cifre, eto, koje se trenutno dešavaju, znači, trenutno koliko se ljudi upisuje, trenutno koliko ljudi se, koliko ljudi otvara poruke, koliko ljudi klikće na linkove, jer to je važno, to su neke podaci koje meni je trebalo godine da dođem, pre svega da saznam koliko je šta, pa da dođem ja do prvo, da kažem, tih nekih svetskih statistika, a onda malo svojom veštinom da uspijem da pomognem, da podignem, da kažemo, tu lestvicu u moju korist. I to je ono što želim da naučim vas. Znači, to je ono gde kad kažem da li ćemo to raditi, da li će to biti online kurs za studiranje od kuće, da li će to biti, nećemo praviti DVD, da li ćemo to raditi na webinarima i tako dalje. Znači, cilj mi je da vi naučite šta treba da uradite, ono što je do vas, da biste imali ovako, da kažemo, jeftin saobraćaj. Jer na ovaj način, kada pogledate da vama za 1000 ljudi treba 60 evra, pa šta je onda problem da se oglašavate? Pazite, za 600 evra imate 10.000 ljudi na listi, koji su stalno kod vas na listi. 10.000 ljudi. I sad zamislite kad je 10.000 ljudi, gde vi u jednom momentu pustite broadcast, jer ja sam ovde pustio na 1700 ljudi, to nisu sve moje liste. Jer to su određene liste za koje ja smatram su bile adekvatne za to što sam imao da im ponudim. A sad zamislite da sam postao na 10.000 ljudi. I sada na 10.000 ljudi, kada vi hoćete nešto da prodate, računajte jedan promil da kupi. Jedan promil, znači na 10.000, jedan promil, da kada je podeljeno sa 1000, je 10 kupovina nečeg. Znači, ako pričamo o jednom promilu, ljudi obično na svetskom nivou se priča o konverziji od otprilike 2, 3 do 5%. Neko čak ovi koji su izuzetno uspešni, znači pričaju o konverzijama 15%.
a mi smo ovde pričali o promilima. Znači 1%, ali tako, to je 100 ljudi. To je 100 ljudi, znači imate recimo 0,5% je 50 ljudi. 50 ljudi da kupi nešto, da imate, da kažemo da imate zaradu nekih 30 evra. To je 1500 evra, to vas, a ljudi su vas koštali 600 evra. I pritom su oni od sada pa nadalje kod vas na listi dokle god im dajete kvaliteta materijala. Zato ja kažem, ova veština bukvalno važna kao da učite da pišete. I to je ono što treba da radite i to je ono što ćemo da radimo. Tako da, što se kaže, ne brinite, tu smo, zajedno radimo, naše je samo da uradimo ono što treba i da naučimo ono što treba, da se družimo i da napravimo zajednicu uspešnih.